nas u završnici programa za Dobar dan. Uvek tu ostanu fini gosti i danas ćemo da vas pozovemo da sutra uveče jednim udarcem sredite dve muve. Slušate band Rain Delay i pogledate modni performans Retro Chic. Više o svemu i o bendu koji će netipično nastupiti akustično. Bojana Milosavljević koja peva u ovom bendu i Marko Mrčarica, bubnjar. Bubnjar. Da, dobar dan. Dobar dan. I evo odmah da kažemo, nadam se da vas prate naši gledalci, da znaju već ko ste, dosta ste radili, ostajete nekako u alternativi, ali svojevoljno, zato što ste iskreni u tome, ali nekako već, možemo kažemo godinama ste tu. Pa jesi godinama, 7 godina, 5. januara je bilo 7 godina. 7 godina, jesi. 7 godina. 7 godina, 2003. Da čovjek ne poveruje. Je li 2 albuma do sada, je li tako? Da, 2 albuma, 2005. i 2008. U oktobru 2008. smo taj drugi izdali, izašao je i to je bila onako borba lavovska za to izdanje, a sad sledeća dva već krećemo malo put Evrope. Lepo, niste nešto zaboravili, zato što se album, eto, još uvijek aktualno zove We Forget. To je to, to je to. Evo ćemo prvo da najavimo sutrašnju svirku, a onda da pričamo o toj svetskoj karijeri. Može. Pa evo, Bona, ti da kažeš za Retro Chic? Može. Pa ništa, znači sutra će biti svirka u Resavi. Mi ćemo biti gosti Retro Chica, koji inače svake srede ima performans u istom tom klubu. Retro Chic je u stvari jedna prodavnica, mogu tako da nazovem, za garderobu koju proizvode mladi kreatori koji su neafirmisani u Srbiji i u suštini samo tu može da se kupi njihova kolekcija i svake srede devojke koje žele nose garderobu tih mladih kreatora i tu je ako performans neki fini sa muzikom. Jeste vi inače njihov model, inspiracija? Pa između ostalog i model, da. Lepo, ili ima tu nicna, pošto ne znam, evo za širu sada publiku, za ove koji možda i ne znaju za ta dva albuma, vi ste čvrsti, vi ste metal, se to danas zove metal ili više nalazite neki prigodniji? Pa, mi kad smo počeli da sviramo, nama su rekli da smo i agresivni, i avangardni, i tužni, i srećni, onako sve pomalo. Sve u jedno. I onda kako je ta naša neka muzika evoluirala i taj naš muzički, kako bih rekao, izraz nekako napredovao, mi smo opet ubacili još neke malo komplikovanije forme muzičke, jazz, funk i tako dalje. Ali ta čvrstina je ostala, pa smo sad eto neki fusion metal. Lepo, pa to je ovako danas. Pa da, u suštini, cela naša muzika je metalna zbog toga što je gitara izuzetno čvrsta. Samo u suštini zbog toga. Forma je više onako muzičko-umetnička u nekom onako više alternativnijem smislu. Ali forma je metal, pa ne možemo zato da kažemo da nije. I neko ostane. Mislim da nema mnogo bendova koji su toliko istrajali i ostali dosadni tome, ali evo sad, šta znači ta akustika? To znači da ćete biti malo mekši ili je to sad, prepakovali ste se da bude jedno fino veče, retro? Da. Pa, akustika, ceo ovaj koncert akustični je u suštini poklon našim fanovima, ljudima koji vole ono što mi radimo. Baš otprilike kad smo radili promociju drugog albuma u Living Roomu, onda smo se dogovorili da bi u toku ove godine mogli da uradimo neki akustični koncert, jer recimo oko sat i 15 minuta našeg materijala može da se prilagodi neke pesme koje stvarno ne mogu akustičnim gitarama, jer to nije otprilike samo isključi se i sviraš, nego ipak treba taj aranžman da se dovede u neki red, jer onda mnogo više vokali dolaze do izražaja i treba preorganizovati malo gitare da fantastično izvođenje Bonino i Dušanovo dođe ipak do izražaja. I nekako se pogodilo, ljudi iz Retro Chica su ono što mi u suštini i umetnički podržavamo u tom dojmu mode i nekako pogodilo se samo. Da veče bude onako retro, a vama muzički inspirativno i trebalo bi to stvarno da zvuči zanimljivo. Vi pa još akustično i Bojana njen glas do izražaja. Jesu svi tekstovi na engleskom? Ja bih to pitala ili... Pa 99%. Mislim, ima nekih delova koji su na srpskom, ima nekih na francuskom. Za novi album sad spremamo razne iznenađenja, ali 99% je na engleskom. Lepo, evo pre tog dva nova albuma za strance, pa i za našu publiku. Da se malo vratimo na protekle godine, neka karakteristika vašeg benda je da ste mnogo svirali uživo i dosta po gradovima, ne samo u Beogradu. To je značilo i zato ste možda i opstali. Neki bi se obeshrabrili, odustali, krenuli putem fakulteta, karijera, nekih drugih.
Pa i mi se nekako borimo, putem fakulteta, sad smo na toj nekoj tački koja nema povratka, završavamo svi fakultete i sad kako ćemo da karijeru uskladimo sa našim poslovima koje ćemo, nadam se, naći u toku ove ili sledećih godine. Tako da, u suštini mislim da ono što umetnika vodi kroz ceo taj umetnički život kao neka sila beskompromisna, to je ono kada uživo predstavlja svoj rad. I mislim da publika koja živi van Beograda to apsolutno zaslužuje, jer bezbroj puta kad smo svirali se pokazalo da oni izuzetno cene kada dođe neko ko nije iz njihove sredine, kada se neko potrudi zbog njih, i nama je to najmanji problem. Prošle godine smo baš obišli 40 skoro gradova i pretprošle godine isto neki fon od 30 gradova. Koja je tu neka podrška produkcijski? Jel ima medija koji hoće da pomognu? Kako to izgurate sami? To je zaista jedan hrabar poduhvat, ali ne tako jeftin. Pa nije, to Bojana će da vam kaže kako to sve ide. Pa u suštini, mislim, nije uopšte jeftin, naravno, kad se radi samostalne svirke gde nas ljudi pozovu iz nekih gradova, mi uglavnom pokušavamo da se prilagodimo maksimalno, da tražimo eventualno novac za putne troškove, pošto jedino to nam je jako bitno. Neka zarada nije nam toliko bitno, više nam je da sviramo, da nas ljudi čuju, jer kad vidimo tu publiku i njihovu reakciju, to nam je najbitnije. Lepo, kako bilo pristup umetnički radu. Mi Beograđani malo razmaženi, to često ovde sa uopšte umetnicima ustvrdimo. Eto, sutra uveče za beogradsku publiku. Kad ćete početi u Resavi? Pa stavili smo da počinje u 10 tačno, ali mislim da ćemo tačno početi u 10, zato što je radni dan, želimo da ispuštamo ljude koji treba stignu na noćni prevoz. Lepo, lepo. Hoće li biti prilike da se nešto od ovih komada iz retro šika mladih dizajnera kupi ili samo da vidimo šta, pa odemo, kako to ide? Kao žena pitam ili sam modna strana. U suštini će biti sutra samo modna revija, znači prikaz toga šta sve može da se nađe. Tamo biće par kreatora, što garderobe, što nakita, a postoji baš prodavnica koja se nalazi u Branka Krsmanovića 29, pa tamo može sve da se nađe. I retro komadi koji su lako doneti i naravno ti mladih autora. Lepo, lepo. Evo sada dođemo do dva buduća albuma. Samo jedan uvod da napravim. Danas smo sa predstavnicima Exita najavili za sada, koliko mogu da nam kažu, ko je potvrdio da će svirati ove godine. Vi imate to iskustvo zvano Exit, da ipak lepi uslovi, dobra publika raspoložena. Sad imate potpisane ugovore za stranu kuću. Je li Exit negde bio prekretnica? Danas smo se složili da jeste za domaći bend mnogo važan trenutak, za mladih domaćih. Jeste, u suštini celo to naše putovanje kroz Exit može da se nazove kao jedna nestvarna događanja u našim karijerama, jer iz jednih malih scena, iz malih bina doći na jednu veliku binu, a Extreme Stage, Metal Stage na Exitu je stvarno veća, jedna od većih bina na koje nekako pomera čoveka ka napred. I u suštini ono što rade ljudi sa Exita ja podržavam što se tiče organizacije samog tog stage-a, zato što oni zovu one bendove čiji je rad za tu godinu dokazan. Tako da stalno teraju one koji žele da se predstave na takvom stage ili uopšte na Exitu da ulažu i da rade na sebi, jer u suštini to im je maltene jedina karta koju će da dobiju da dođu tamo. Znači samo rad, rad i rad, i onda kada ima čovjek nešto da pokaže, tamo će da se pojavi, onda kad se pojavi, mislim, to je druga priča. I pokaže sve što zna, malo dodatnog nekog samopouzdanja. Vas dovodi sada, znači, do situacije da radite i sa strancima, imate zagarantovana 2 albuma. Kad to čekamo, šta će biti? Pa, evo sad treba izdavač da nam dođe u Beograd, on je iz Londona. Željno iščekujemo dolazak. Da, željno iščekujemo dolazak, treba bi da donese još te ugovore koje treba da potpišemo i da utanačimo te stvari oko snimanja albuma. To je nama najvažnije, da mi snimimo to i da se izda, a za ostalo što se ima onako najavi ćemo da vidimo polako. Hvala vam, Rain Delay. Znači, bit će povoda da se mi ponovo vidimo. Tako je. Nemojte da se uobrazite i odete odmah putevima svetske karijere. Sutra se lepo provedite i vi i publika. A evo sad da kažem gledalcima kako miriše Mary J. Blige. To ćemo znati uskoro, pošto će se spremiti njena mirisna nota i neki novi parfem. A kakav je novi album sa koga se izdvaja single I Am, zna naša Marina Koterski, koja je obradila ovu temu u emisiji Pop Music.